Šta ti kažeš na ove skandale što se pisalo žene futbolera da su napravile kolaps? Ma, katastrofa. Jel ti veruješ u to ili ne? Pitam te ovako. Ne, naravno, zato što ja poznajem te ljude i ne znam više dok će novinari da izmišljaju svašta nešto i da pišu i da upropašćavaju, da pokušavaju da upropašćavaju nečiju porodicu, ne znam iz kog razloga. Ružno je što se sve to pisalo i uopšte nije trebao da bude akcenat na tome, pogotovo što nije istina, ali dobro, istina će svako izaći na videlo i rešit će porodica Rajković to sudski onako kako dolikuje i treba. Aha, dobro, znači sve je to laž. Da.